Imate problem sa reklamama i adovima na YouTube i ostalim stranicama. Sada ćemo pokazati kako da to rešite na najlakši mogući način. Instalirate uBlocker Origin, to vam je jedan extension na Google-u, dodati program koji se instalira u sklopu brauzera i ne brinite, ništa nije komplikovano, sve je automatski u samo par koraka. Prvo otvorite Google. Ako extension nemate ovde kao ja u ovim prečicama, link ću vam ostaviti u opisu videa. Znači, nemojte brinete u vezi toga. To je program koji će vam blokirati sve neželjene reklame i adove. Znači, vrlo je jednostavan za instalaciju, kao što ću vam pokazati. Evo ovako. Kod mene stoji remove, da ga uklonim sa Google-a. Naravno, neću ga ukloniti. Kod vas će staviti samo install. Kliknut ćete install, instalirat će ga i dobit ćete ga ovdje gdje vam sada pokazujem. Tu se pali i gasi i ništa više ne bi trebalo ni da dirate. Imate više opcija nekih koji su vam totalno nebitne. Čim ga instalirate, on postaje aktivan, možete da ga deaktivirate, iako ne morate. A sa njim, naravno, nestaju vam svi adovi koji se pojavljuju u bilo kom videu koji budete gledali na YouTube. Tako da, time ćete rešiti taj problem.